дълго време наявлено тъй проект, примерно, е сепарация. Корона е то нещо отложила, било би вероятно и бърже, али ево най-зад се с тим проектом крече. Позвал съм вас да о томе обавестимо граѓане, да прикажемо да снимите два нова камиона која су стигла. Тоа е само један дел опреме. Ускоро треба да стигне још један камион, 11.000 канти, 200 контейнера. И ми се надамо, или су бар такво обећања од стране донатора и Европске уније и пре свега шведске владе, да би то требало неки 30 дана да се заврши и онда иде наш дел посла да сваком домаќинству поделимо канту, да подпишемо уговоре, да поделимо неку упутство како треба рукувати са отпадом и да тај проекат, ајде рецимо току едва, не знам, некој јуна месеца, крене пуним интензитетом да ухватимо цели град и да ето учинимо тај велики искорак, јесте стварно велики искорак, луди ће кад крену то да раде видети. А оно што ми у овом тренутку знамо и што е у ствари и циљ овог проекта, то е да, ајде кажемо, у неко време, може за годину дана, стигнемо дотле да 50% бар од онога што тренутно бацамо не иде на депонију, веќ да то има далју прераду и на крају добија своју употребу, неку вредност кроз неки нови производ. То се пред свега ради о PET амбалажи и осталој пластици, о папиру, картонској амбалажи, гвожје, стакло и све то што не зовемо мокри, веќ су и отпад, све оно што има неку далју употребну вредност кроз неку прераду. Проекат је затворен у потпуности, пошто је наша регионална депонија направила постројање за секундарну сепарацију, тако да све ово што ми прикупимо иде на депонију, таму се врши разврставање и упућује на далју прераду и далји третман. Проекат је вредности преко 1 милион евра, највећи дел тога, 80 и нешто више посто, даје донатор шведска влада, један дел, негде око 85 или 90 хиљада евра е учешће локалне самоуправе и негде наших 15 милиона динара за нову радну снагу, за донатну опрему, тако да је то неко тројно улагање које је то на крају резултувало овим лепим проектом.